Pratimo! Slize Uroše, joj Uroše, joj moj Uroše. I dođe si čekaj tamo na njega. Kruži nogu malo Uroše, kruži nogu na kod i lopu. Sad vidim, sad vidim, nemoj da se vraćam. Tako je, mislim. Udarat, slobodno, udarat! Tako? Povrata! Probaj Rejda, bravo Rejda. Nego još dole Dimitrije. Znači se nazad obrata! Nemoj da je prima! Evo je oka! Dobro, znači se nazad Uroše brže kod osam! Kod osam Uroše! Dođite do lopte i stanete, to je... Na lopte, tebe! Bori se! Prođi! Ajmo ovo zvuk, ovo je desno, tako, čekaj, nije, nije. Tako, dođi na duplu, hop. Dobra, ajmo, ajmo, evo ti, ajmo da vam vidim. Raširi, raširi, Andrija. Ja vidim, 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 Suzi, suzi, ništa dalje, ništa dalje. Evo, skoči! Ajde, da, vrši. Out, dobro, da, ideš u lopu, moraš. Uroše, ostavi njega, neće ti on dati. O, Uroše, vidi. Ajde, Uroše, brže. Ajde, šutra! Ajde, još Uroše. Šutra, da mi prije. Dobro, mogu sliže, Relja. Sad, ti ti ne govara. I njega pretrčiš, da ovdje! Prva, prva Relja! Znam šta si htio! Tako je, bravo, evo je! Uroše! Ovo ne je! Aj, gol, prasli! Aoši! Borite! Pa njega, buri pore njega i njega, prođi pa znaš... Znači, dobro, ovaj će ti dati gol, dobro! Da vidiš, sine! Levo, moraš levo! Začuvaj ga, žuri se! Dobro, vrati se na gol! Stavi na prvu stativu, Relja iza. Relja ovo iza. Vlađe odakle! Evo ti golmane u ruku. Evo to da im bacaš lopte, dobro. Evo je da im bacaš, dobro. Evo Relja, prve dole. Ovo je Relja. Zapad ti sad dođi, dobro, to je dostavak. Andrija, nisam nevao. Udara! Vrati to, ajmo! Ajde, možete, pokrijati, to je. E, a zašto mu daješ lopu veći igrač od tebe? A nemoj sad ću te bolje. Može, igraj! Ajmo, uzmi ruke polako, čekaj. Ko igraš ti je sad? Nemoj da brzaj. Dođi tu tu kod uradi vojma. Bliže, bliže, Stefa, moram bliže. Bježi, Dimitrije, da se ne vema kao ti šlo, Dimitrije. Dođi, što mi gledaš, Dimitrije? Bježi mi to napred. Oni su sve dobro uradili. Da si bio gdje treba dao bi gol. Mali, znači. Gaj, suzi ga na bolje. Ajmo pa, prši udara. Tako. Bori. Skoči jedan, bravo, bravo. Daj ti pecaj loptu, ti se uroši. Ti pecaj loptu, majstor. Lovi, joj, opet to radiš. Opet to radiš, prema. Ej, bori se. Laže kao unutra, gdje? Igrači pored njih igrači svoje. Adija, ja mi su... Ajmo Dimitrije. Ajmo Dimitrije, ajmo Dimitrije, hvala! Evo je Uroše, ajmo Uroše! Velja bliži! Skoči gola, kom? Ađeš se odigrati nego, njegati! Deci se! Ne da se razlikuješ, kada daš, kada ideš? Sad ćeš da odigraš, jeste. Ruki, ruki. Bori se. E, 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 kada? To je da se odigraš. Sad si na Davide ja. Sad si na Davide! Ajmo Davide. Evo je, ajmo Uroše. Daj Uroše, daj Uroše. Dođi sad Uroše. E, e, vaš dvojica. Dobro, dobro, dobro. Sad čekaj, nije. Nije. Čekaj, lako. Dođi Uroše. Velja, sredi, velja. Ajde ga uprži, kada. Uroše, ti sli! Ovo je Uroše, jednu lopu. Hoćeš ti uzeti jednu lopu sa tim krugom? Hoćeš ti uzeti jednu lopu sa tim ime, dete, ej?
Stefane. Pa ja ću, braćo! Još mi tri, još mi tri! Još bravo! Bravo, bravo, bravo! Bravo, bravo, bravo! Ajmo svi što vratili! Ajmo svi što bravo, Dimitri! Ajmo, treće, pođu dalje. Igraj, plavi. Igraj. Zaleči se Renja, gdje Renja, nego sad Renja. Sad se vraćaš, kad se treba da napadneš. Ajmo da vide. Miksi, napad. Sad ću. Druga, probaj drugu, probaj drugu. Neće se ti ti. Tako glavu. Pazi. Ja ću biti, ja ću biti slobo, hajde. Široko pas, bravo, udarac, pruse. Dobro. Bravo, Crveni. Crveni, evo. Davide, stani, stani dobro. Stani, Davide, dođi, Davide. Čekaj, čekaj. Čekaj, stani, veći napred, Aleksandar, pred gol. Ajmo, Bože, igraj. Udarac, dobro, ta. Dobro, stani, nema veće, sve dobro, vratimo se nazad. Samo se usti, usti ti mi za stavu, ne, ću na čutiš. Ti ću ti daj sada, sad ne neću. Ajmo prva. Širi, ajde, randa. Samo se usti, sad iskoči, ti to, pa ti dvije ljudi se zimi. Ko je to rabo? Ču ti. Dobro, tako, si došli iz odijala, gledaj ga ovdje, dobro tako. Gledaj, ovi će ti dati, ovi ti neće dati, ovi. Ajmo, Dimitrije, budi uporan, sine. Budi sad uporan. Još, još, odustaj. Evo, to je uroč, to je još velja. A to je, bravo. Bravo, ajmo daj go. Nije ga uroč, to je uroč. Znači razred, velja, bravo, sine. Bravo, uroč. Znači. Sve lopte izgubio u sredini, ali sve do jedne. Skoči dobro. Tako je, dobro, tako. Amen, bravo, nastavi kreni. Pomogni, Uroše! Matke, da sam mi učeš vidjeli na drugi. Evo Aleksandra. Još mi, bravo, tako ti napadi, Aleksandra. Tako. I Uroše, izvijem, ja sam mi lopta, Aleksandra, vidite to. Dobro, da sam tu, dobro, Tereja. Čekaj, čekaj, red. Tako, ovo nema ima. Ajde! Ona, oj, Uroše, radi Ulević. Šta nema ima? Nema kad ti sačekaš da ih pokriju. Prva, dobro ta. Čuvaj, Dimitrije, Velja, odbaki se, Velja. Udala te! Bravo! Evo! Igraj. Susi sredinu, sredinu za tvoj. Ti da spoj, Velja, ti skoči. A ti tamo, ti tamo. Ne puštaj, ti mi lopu. Ode lopu, Velja, ne dodaju nešto, Velja. Ode lopu. Ajmo li da mi ubiješ tako. Tako se, brzo zadnje. Nećeš ti Uroše! Nećeš ti si! Bio, već ostavi ti, ostavi ti dobro. Čekaj, dođi Uroše vamo u centralu malo. Ako nemaš rešenje, zgodan ti. Ti si nevjerovatno. Stvarno nevjerovatno. Ti uvijek gledaš igraču na kome stoji igra. Ne! Udara! Bravo! Bravo! Ajde da te! Ajde, ajde da priđe. Gledaj lopu. Gledaj lopu sam, dobro, da idem Relja. Relja, mogo si sam, gdje je stopa i pomeseš. Probaj, Aleksandra. Dobro. Pogledaj što neće da šute kad treba. To je dobro. Stop! Prva Relja mora, vi znači mogu. Dobro sta druga Relja. Relja, čim je on izašao na tvoju stranu, vrati gol. Vrati gol, moru što radiš, predvjetu. Dobro sta što ne vratiš gol. Šta nisi mogao, jedna puta, što radiš? Bliže, bliže, ne smije da se okrene Relja. Gotovo je, prijedio si Relja.
Pustio si ga da se obrije. Čekaj za sebe. Gledaj za sebe. Gledaj za sebe. Tako. Evo pa. Ajde onda kontrol na Uroše. Uroše! Evo ti, ajde Uroše! Sada, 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 sada. Ajde, strči, strči. Pas. A, mi se... Sad dobro, sad dobro. Nemoj da mu pustiš da šute, dobro. Čekaj, mir, mir, mir. Da, dobro. Ajde, ima se! Ajde, da! Strči, uopšte. Strči, majko, nemaš priliku uopšte. Evo, sad, kako sad trči, kako sad? Da, jedina igra. Prva. Pa ne gradi se, bre! Čekaj, čekaj, ja ti ga uvršu. Dođi, uvršu. Ja ti ga uvršu. Vrati. Ali kako ti ovo vrnaš? Jako, jako, uvršu. Jako. Idi! Udara, ramesti udara! Dobro, ne! Dođeš brže to, Dimitrije. Skupi. Uvršu. Da li će se svi uvršu? Jedu, lopku, uvršu! Na Divanović! Давид, дойди в середину, прежде Анжела, давай.